I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa bratom Dublinom. Braću moja, danas jedan ozbiljni video, s obzirom da ćemo da prođemo kroz to kakvi su nam planovi za 2021. Da vam spojujem da sam potpisao ugovor, tako da imamo novi tim i novu ekipicu za ovu godinicu i neki novi izazov. Tako da ono, neću mnogo da vam dužim ovo, neću mnogo da kenjam, znate kakva je novogodišnja atmosfera, pada snijeg i ostali fazoni. Ono što je bitno da znate jeste da će stream i dalje biti, brat je uvek tu za vas i vi ste uvek tu za mene i družit ćemo se u ovoj 2021. redovno. Naravno, to će nekad bude više, nekad će da bude manje, u zavisnosti od obaveza tima, bit će streama, to je ono što je najbitnije od svega. Znači, bit će streama, ljudi moji. Naravno, streamovat ćemo i na Trovu, streamovat ćemo i na YouTube-u, možda ćemo streamati nove platforme isto vreme, ali napravit ćemo neki schedule onako u hodu. Ali dobro, niste ni sumnjali mene da će biti streama. Verovatno i zašto ste ušli novi klip, jeste ono što vas najviše zanima, to je koji je to novi tim, šta se zbiva i ostalo. Neću odmah da vam otkrijem koja je regija u pitanju, s obzirom će da ide announcement ovih dana, ali hoću vam kažem da sam poprilično zadovoljan sa igračima i da sam se jednim saigračem već igrao u timu, tako da eto, jedan moj bivši saigrač će ponovo biti sa mnom u timu. Neću ići iz Srbije, ostaću je, jel te, možda u mojoj sobi, a možda ću mi Nina i ja da iznimimo stan ukoliko budemo uspjeli da nađemo pravi. Propao nam je onaj koji smo hteli, rip, nažalost, šta se radi, izdali su ga. Tako da, eto, jedan igrač s kojim sam već igrao je ponovo u ekipi sa mnom. Iskreno vam kažem, poprilično sam happy, tako da možete malo da nagađate. Tako da eto, streama će biti, tima će biti i ono što verovatno vas najviše zanima da čujete, to je da ćemo završiti Jungle Itozi ovih nedelju dana i onda ide novi serijal. Znači, braće da cepa novi serijal, verovatno svi znate šta i pišete u komentarima ako znate koji je. Tako da to bi bilo to onako od glavnih vesti za 2021. kako su nam planovi, a to je da igramo i dalje profi, tim ide uskoro objava i da ćemo izbaciti novi serijal. E sad, razmišljao sam se još jednu stvar koju sam teo da uradim, ali ostavit ću da to bude onako, hoću, neću. Tako da, eto, ozbiljna tema, ozbiljan update, dobro da neću raditi u McDonald'su, ono, trebao sam se obutnjom zapravo u McDonald'su uniformu, onako. McDonald's aim activated, ništa od Varšave i evo ga njegov komentar da mu dam jedan cheeseburger, mamu mu jebem. Tako da, to je bilo to, ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj klip, ovaj kratki update. Brat je tu, vi ste tu, družimo se i ovoj godini jače nego ikada do sada. I da, čekajte uskoro objavu, kako se zove, tima. A večeras, to ne večeras, sutra, mama ide sutra, ide Jungle Itozi, nova epizoda, mi se vidimo tada. Peace!